Misija KFOR-a u Prištini odbacila je zahtev takozvanog premijera Aljbina Kurtija za vraćanje kopnene i vazdušne zone bezbednosti duž administrativne linije između centralne Srbije i Kosova i Metohije. Aljbin Kurti je zahtev za vraćanje kopnene i vazdušne zone bezbednosti duž administrativne linije između centralne Srbije i Kosova i Metohije u širini od 5, odnosno 25 km, izneo poslednjih dana optuživši vlast u Beogradu da je za dve godine 4 puta dovela svoju vojsku blizu te linije i da prisustvom svojih trupa navodno diže tenzije i predstavlja bezbednosnu pretnju. U odgovoru KFOR-a prištinskim medijima navodi se da je kopnena i vazdušna zona bezbednosti potpuno relaksirana 2015. godine. Ističući da postupaju u skladu sa rezolucijom 1244 iz misije KFOR-a navode da je način na koji sada deluju ispravan i da nema mesta za promene. KFOR podsjeća da deluje kao treći bezbednosni sistem u bliskoj saradnji sa policijom i misijom vladavine prava Evropske unije, EULEX, koji su prvi, odnosno drugi bezbednosni prstenovi. Takođe, komandant KFOR-a ostaje u bliskom kontaktu sa svim svojim glavnim kolegama, uključujući predstavnike bezbednostnih organizacija Kosova i načelnika zajedničkog štaba Oružanih snaga Srbije. To je ključ za garantovanje stabilne bezbednosti na cijelom Kosovu i za održavanje regionalne stabilnosti, saopštio je KFOR.